Marzia? Da? Dobar dan. Ej, evo me ovde kod tebe. Srce mi. Ovo tvoje me nešto da mi dajde, molim te, reci šta treba da radi. Sve rešeno, hvala gospodine, hvala. Ej, kažete šta ste htjeli? Opa. Prvi kadar, prvi put. Ovi slave sam smeta, sad ovi sam. Može. Neka krene opet od onog stola i zakačit ću je i tamo. Da, možda li će od ovoga, kad sam to sam sve rekli, ne? Ti tu sad možda kreneš na prilazku njih. Zalepi usta na to! Ajde, jedno dva ljudi. Alo! Idi kod producenta, neka da neke pare, se kupi nešto se pije. Ide, ide. Čekaj. 7.14.5. kada prvi put. Pošto ti nije došao, pa si je potrofa, i nije mi obezbedio butik. Kamera ide? Ton ide. Ajmo. Scena 12, kadar 1, take 2. I... akcija. Novi ovdje staviš na 100. Ali ti si sad ukrao moju ideju što neću fazon, ja sam tako hteo, znači da smo isto mišljenici, a? Što imamo ovaj kafe što na crtavu ćemo sedati da ne uđe pa ne uđe da odpukuje.